Ljuta je. Produkcija je poslala pismo za drugarima, te oni imaju zadatak da glasaju za najnaivniju osobu u kući. Reč je dobila Marija Kulić, koja se obrušila na svoju ćerku Miljanu. Meni je ovo lako. Na treće mesto stavljam Anu Spasojević. Apsolutno su je koristili da bi bilo u nekoj priči, a u stvari se nikome nije ni dopala. Drugo mesto Anđela Đuričić. Pala je na slatke reči čoveka srednjih godina. On je imao u glavi šta je hteo da uradi. Ona misli da je njemu stalo do nje. To ništa nije istina. On je takav tip muškarca. Na prvo mesto Miljana Kulić. Ona već petu sezonu ne može da shvati da je sa njom iskoristi. Misli na Lazara Čolića Zolu. Ona smatra da je ovom kao stalo do nje i da je voli. Samo njegov interes u pitanju zbog realitija, rekla je Marija. Detaljnije o ovome na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge.